Tako je, Rajko, nas misli da ti slikamo i... Pa je, joj. Ti se reći sam. Pa da, tamo uvotim ovu njivu iza leđa. Samo da damo svoj maksimum, da provadi taj naš inat, što se kaže, iako će nam biti teže sigurno, ali nećemo se predavati i nadati ćemo na kraju izboriti. Kako su tamo kod tebe u klubu komentari? Thank you.